Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, pobednik glavne borbe večeri, Darko Stošić, kralj Beograda. Darko, čestitke na pobedi. Lepo ti, majčice. Novi Pazar. Hvala ti, hvala na... Hvala na sve. Kako si zadovoljan sa nastupom, brate? Pa s jedne strane nisam zadovoljan, s druge strane sam zadovoljan jer sam prošao... kroz stvarno težak period meča, bio sam dva puta u, boga mi, lepom knockdownu, iz kog sam se vratio. Iskreno, stavio me na ozbiljan test. Miran me stavio na ozbiljan test i opravdao je da svoj nadimak... može samo vrata, molim te. Opravdao je svoj nadimak Rocky. Stvarno ima tvrdu bradu i teške ruke. Nisam ga podcenio nijednom, nije mi ušao u glavu. Kontrolisao sam svoje emocije sve vreme. Jednostavno... nije tako loš kao što su svi mislili da je loš. Ja ga kažem ti, nisam ga podcenio jednog trenutka. Pružio je meč prava Rocky priča. Ja sam se na iskustvo vratio. Našao sam spas u tom klinču. Mislim, znao sam da sam školovaniji i bolji borac u svim segmentima i da mogu da pronađem put da se izvučem ako bude tvrdo u stand-upu, ali nisam očekivao da će ovako biti tvrdo. I drago mi je s jedne strane da sam to prošao, da sam se vratio iz svih tih situacija i da sam odradio jednu dobru borbu. Da sam odradio jednu dobru borbu. Šta ti je jebote život? Brate, imaš ovdje roki ruke, brate. Pazi na ženu, pazi na kćerku, uživa obiteljski život. Volim ovaj sport samo zato što na kraju... Cijeli život ćemo pričati. Što na kraju, brate, kad se dobiju batine, kad se daju batine, nema laže, nema prevare, brate. Tako da nema šta, respekt moj imaš, brate. Volim vas. Ćao. Da kažemo, možda i najteže kad se boriš protiv lika koji nema šta, on nema šta da izgubi. Ti imaš 26 skoro, ima 4-2, on nema šta da izgubi. A ti mnogo gubiš. To ne menja. Mislim, to je izuzetan rizik koji me je sad izgledno naučio jednu bitnu lekciju da ne treba uvijek se prihvatati. Ali to ne menja činjenicu da on ima 100 kickboks mečeva. Odličan, stvarno imamo respekt i kažem, evo sad kao što su se pozdravili. Kao što on kaže, kad dobiješ batine, primiš batine, nema tu laže, nema prevare, ovo je muški sport i kad se tako nešto dogodi, samo možeš da pružiš ruku čovjeku da imaš respekt. Zaboravili smo, brate, za nedelju. Kad ideš? Nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću, hvala Beograde! Neće niko u Savu da leti, brate. Ne veze, stole, ajde da te ne zadržam. Sve znaš, sve ste vidjeli, Hvala svima što su došli, što su napunili arenu, iskreno istorijski potez FNC-a i nema šta, nadam se da će... O, sigurno ovo, tvoja najispraćenija borba do sad, borio si se sa Jamala Hillom. Najispraćenija, sigurno marketinški, ali dobro, to je kad kažem ti uložiš neki rizik u nešto, ljudi vole rizik i to se i pokazalo, moglo da me košta, ali eto, s druge strane mi donijelo i benefita. Ja ne znam, evo, glupa činjenica, dobio sam 20.000 novih pratilaca na Instagramu, što se nije dogodilo da u takvom kratkom periodu, ja mislim, razumeš, jednostavno ljudi su to ispratili nenormalno, da svaki video ima po pola miliona pregleda u dva dana, mislim, ludilo stvarno. I eto, to je taj neki rizik, ali evo, na kraju respekt i nema šta, Rok je prava faca i prava Rok je priča. Hvala ti još jednom čestitke i vamo sad te uskoro ponovo vidimo. Ljudi, Darko Stošić, zapratite Darka, zapratite MMA Respekta, mi se vidimo uskoro sa najgostima.